Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je muzičar i tekstopisac Aleksandar Matić Mata i sa njim sam razgovarao o... A, da, to je fenomenalna fora. Ima, dakle, taj lik na YouTube-u, zove se Rick Beato, on ima puno spotova vezano za muziku. I napravio jedan kratak video od 10 minuta da je uzeo gitaru i svirao, dakle, Hollis, Air I Breathe, pa je onda iz tog izašla pesma Creep od Radioheada, pa je odatle izašla Lana Del Rey, sa ne znam kako se zove ta pesma, i on je bukvalno sve tri pesme svirao kao jednu. I onda je pričao o tome, pogledajte, ovo su ovi akordi koji se koriste u refrenu, i ja svaki refren mogu da pevam na to. Da bukvalno završim jedan refren, počnem drugi refren i završim sa trećim refrenom. Sve tri pesme su generalno različite, ali je on tu i on kaže, i koja je poenta ovoga? Hollis su tužili Radiohead su tužili Lanu Del Rey. Lana Del Rey se zaustavila i rekla, ok. Mislim. Hteo bih se zahvaliti svima koji me podržavaju preko Patreona i PayPala, linkovi su u opisu. I hteo bih se zahvaliti svima koji prate kanal. Uživajte. Mato, hvala ti mnogo što si došao. Za početak jedno manč pitanje, a to je, koja ti je omiljena obrada? To ima puno dobrih obrada, ali nekako čini mi se još davno da sam ja rešio da to bude Satisfaction od Divo. Ja taj bend generalno nisam mnogo slušao, imao sam tu ploču, mislim da se zove ili je pesma Mongoloid, ali nije ni važno. Imali su neku čarapu na glavi i to je meni bilo mnogo smešno, se ja volao tako da se glupiram. Ali kad sam čuo obradu Satisfactiona, to je potpuno izlomljeno. To je kao druga pesma, ali jednostavno pevaju isti tekst. Tako da, eto, mislim da mi je to omiljena obrada. A meni je možda The Man Who Sold the World od Nirvane bolje mi nego Bowieva verzija. Mada su drugačije. Uf, pa ne znam. ima recimo Ziggy Stardust, Bowiev koji sviraju Bauhaus. I to definitivno je ispoštovano sve od početka do kraja. Glas pevača je vrlo sličan Bowievom, ali jednostavno je možda malo žešća. I to malecko je bilo dovoljno da meni, znaš, kao, ovo je možda bolje od originala. Mada mi je i Gary Jules, Mad World, bolja verzija. To je super pesma, da. Jeste. To je mnogo lepa pesma. A čekaj, koje treba obradu? Tears for Fears. Mislim da nije. Ali okej, okay. Znam original, jednu i drugu pesmu. Njihova originalna obrada je Gary Jules. Odlično je, stvarno. Znam da je majstor, mislim, za obrade bio Ray Charles. On je znao da pretvori pesme kao da su njegove, mislim. E pa to smo u filmu videli kako je on to radio. Da. I onda su došli i rekli su mu, slušaj, ti sve super radiš, ali moraš da napraviš svoju pesmu. Da. Tako da jest. Ali to se tako radilo ovde 50-ih. I uopšte, čini mi se da je muzika ovde kod nas, kada gledam ploče tih 50-ih, 60-ih, svi dobri pevači su dobijali aranžman od ljudi koji su se bavili muzikom da pevaju tuđe pesme. I to su uglavnom bile italijanske pesme. Tako da, u Hrvatskoj je to tako krenulo. I ti kad vidiš, ili recimo Miki Evremović koji peva Zbogom moja Kalifornija. Tako. Da, ima tih pesama stvarno pregrš, samo malo da zakopaš. Pa, mislim da je interesantno, recimo, dobro, Ray Charles je obradio i Beatles-e, ali imamo... To jest, dosta bendova su obradili Beatles-a i Bob Dylan-a. To su, da kažem, možda su najviše njih obrađivali od svih... Vidiš, ja sam jednom pričao sa tvojim Ćaletom, ima pesma od Dylan-a, All Along the Watchtower, koju je Hendrix, u stvari, posle su rekli, to je njegova pesma. I stvarno je možda i bolja obrada. Da. U stvari, sigurno je bolja obrada. Ali ja opet volim, ima jedna grupa XTC, koja je pevala tu pesmu, a posle mi je Uki rekao da ima još nekih verzija koje sam ja posle preslušao. Očigledno, neke pesme su zahvalne da se češće obrađuju. Da.
kao ponovno čitanje. Ti čitaš neku knjigu kad si klinac, pa je pročitaš kasnije, posle 20 godina kažeš, što je ovo dobro. Ili pozorišne predstave. Moraju da postoje ponovna čitanja za takve stvari. I Disturbed Sound of Silence isto dobra verzija, ali, jeste, ali nije ja bolje od originala, ali nije drugačije. Bolje. Kako bi ja sam čuo isto neku verziju nekih likova koji su samo glasovima, kako se to kaže, a kapela. Znači, samo su glasovima naređali to i svi imaju anđeoske glasove, to je neverovatno. Ima, mislim, taj spot, ne znam kako se zovu, ali to je, mislim, to je predivna pesma. Da. Stvarno predivna pesma. Jedna od onih koju, znaš, toliko puta su je ljudi čuli, a ja mislim, recimo, Hotel California, vjerojatno svi stavljaju prst u usta. Ja volim tu pesmu da čujem. Kad god na radiju čujem, ja ostanem do kraja. A mnogi ljudi ne znaju da je Hotel California zapravo bila mentalna institucija 1921. godine i da je u stvari odatak. Svi su mislili da je to, to mi je neko rekao. Svašta su pričali za tu pesmu, puštanje unazad, koji za cepeline i neki đavol, mislim, baš mi briga. I... Pesma mi je pesma, ja ne mogu time da se bavim, stvarno je budalaština. Ima tu još obrada, pa recimo Johnny Cash, njegove obrade su isto zaživele. Ali on što je napravio obrade, kasnije, pred smrt, to je fenomenalno. Mislim da se to zove American History, pa nešto 2, 3, 4, nije ni važno. On je rekorder po obradama, mislim da je nešto 70 obrada uradio. Ali si rekao da su njegove pesme obrađivali? I njegove pesme su obrađivali, to jesu, sigurno. Primere naše. Divlje jagode su recimo marnule, ne divlje jagode, nego jeste, da i divlje jagode i zabranjeno pušenje. Zabranjeno pušenje je Zenica Blues, Dobro. Da. San Quentin. Jeste. A mislim da je Balašević, Boža zvani Pub, uzeo... Bravo, to je tačno. To sam, isto sam negde to neko provukao i ja sam pustio i isti je ritam. Pa dobro, u stvari, mislim, Balašević, to je čudna tica kod nas. Znaš, ja ne znam, na primjer, da mi neko kaže na koga liči Balašević. Ne. Ili da li njega neko kopirao. Neko koji je čovjek potpuno kao da je pao s Marsa ovde, mislim. A to što je pisao fantastično. Ne umanjujem njegov rad, naravno, nego, kažem, eto, ta jedna pesma. Ono. Ali jest. Ali ima bendova koji su mnogo pesma, kao što smo pričali i pre Bijelo dugme. Sad tu se postavlja pitanje da šta je plagijat, a šta je... Rekli smo da će tema biti plagijati, to smo se dogovorili. Pa to je bilo kao interesantno, zato što pratili smo Euroviziju i meni se još pre 2-3 meseca svidao taj Finac, koji je imao taj ubitačni ritam i za koga sam, eto, baš navijao, pored nas. Nije prošao i nerviralo me što je na kraju morao da nekako napravi taj refren koji je tipično evrovizijski. Ali 2 minuta rokanja, to mi je bilo super. Valjda Finci vole taj heavy metal, pa to kod njih to tako funkcioniš. Ne znam, to mi je bila ubedljivo najbolja pesma. Na kraju kraja su oni pobedili se... Izvini, da, i to sam teo da kažem. Ta pesma je meni direktan uticaj ili Rammsteina, ili Deutsche Amerikanischen Freundschaft. Da, oni su imali pesmu Der Mussolini. Taj početak je identičan sa ovim, samo je možda malo usporeniji u odnosu na Kariju. Tako da, mislim, to je u redu. Treba da postoje neki uzori i da ti kroz obradu ili ne znam ja već kako muzičari pristupaju tome. Ja sam se bavio malo muzikom, pa znam kako je na mene to uticalo. I kada čovjek nema inspiraciju, povuče ga nešto što voli. I prosto krene odatle, pa sad kuda stigne. Par puta, gostao je kod tebe Gile, ja sam par puta nalazio neke pesme koji su direktan uticaj na neki bend. Ali to je u redu. Mislim, a Gile je, čini mi se, jedan od retkih rokera koji ima širinu ovoliku. I njegov, sve što je napravio, je bukvalno možeš onako po godinama i po žanrovima. I on, to je stvarno, to je svestranost u stvari. On je meni rekao u podcastu kad je bio da su oni direktno obradili u Rolling Stones u pesmu... Baby ti nisi du? Pa dobro, to da. To je potpisano. Ali ima ponekad nekih pesama gde ti uhvatiš nešto i to sad smo malo pre nego što smo počeli da se snimamo. Ima stvarno gomila pesama koja po meni nezasluženo se zove da je plagijet. Pomenuli smo, aj sad da ga pomenemo, Bregovića za koga smatruju da je majstor plagijata. I ja sad, kad sam se time bavio, onako, baš me zanimalo, znači, postoje ljudi, oni mrzitelji koji pišu od A do Š šta je on sve koristio. I ti sad, kad čuješ te originale, možeš, naravno, da se navučeš na jedan stav od pesme, ali stvarno ni jedna pesma nije bukvalno plagijet. Možda su počeci. Jer ja mislim da su se oni, sećam se kad je Milić Vukašinović pričao, da su oni Brega pravili pesme tako što uzmu hit
i onda od hita naprave drugi hit. Dakle, postoji štancovanje. Znači, oni su sa namerom uzeli da nešto na nešto podsjeća, da bi ono kod ljudi izazvalo, aha, ovo znam, i onda naprave drugu pesmu. Mislim, smešno mi je to da se to sudi. Znači, muzika se ni u čemu ne takmiči. Da, da. Mislim, okej, okay, postoje ove takve izbor za Euroviziju, ali meni je to bez veze. Mislim, ne treba umetnost ni u čemu da se takmiči. To je besmisleno. Pa Gotije... Zabava milione. Gotije je nedavno rekao da njegovu pesmu može da koristi ko kako hoće. Ono, i da je obrađuju i da... To je rekao i James Brown. On je pustio, kad je krenulo ludilo sa repom, on je pustio sve repere koji vrlo često koriste ono njegov... Wow! To je redovno u pesmama. Da. A sećam se da je De La Soul, kad su izbacili onaj njihov prvi album, posle toga su ih neki tužili. Znaš što je odmah ugrabe priliku, aha, zaradit ću. A nikad ništa ni u životu napravio. Meni to bez veze. A Pandan bijelom dugmetu mogli bi da budu Cepelini, što se tiče... E, da, i to smo pomenuli malo pre. Dakle, postoji na YouTube-u nešto što se zove Cepelin plagijerizam. Ima dva dela, traju po 20 minuta. Bukvalno svaka pesma je odrađena... vezano za original. I mislim da to tada nije bilo napravljeno zakonski, jer oni nisu potpisivali ljude koji su te pesme. I stvarno je šokantno. Ti pustiš njihove najpoznatije pesme sa prvog ili drugog albuma, sve su direktan plagijat. I to čak i u stihovima. Čak se pesma zove onako kako se zove original, a tamo nigde ne piše. I onda su to, čini mi se, izgledali van suda, I doštancovane ove LP-eve su posle stavljali ko je potpisao, ko je glavni muzičar. Inače su sve kao Page i Plant. Da. A nije. A inače su izgubili, ja mislim, spor od grupe Taurus, ovaj, Spirit pesma, a Stairway to Heaven. Spartaurus. Da, pesma se zove Taurus, a Spirit je grupa. Da, mislim da sam i čuo i to kako ide. To je ona uvodna tema, je li tako? Da, da. Sa onim kao... baroknim zvukom. Pa, mislim, trebali su da ih kažnjavaju jer nikog nisu potpisivali. To je stvarno bez veze. I ovaj Child in Time isto nije original. It's a Beautiful Day je. Da, dobro, to sam zaboravio. Da, vidiš, da, to mi je promaklo. Pa, jesto, pomenuo sam malo pre kako je Richie Blackmore pričao o tome kako je pesmu Black Knight koristio od muzičara tog i tog. Taj početak iskoristio i posle napravio svoju pesmu. Meni to stvarno sve okej. Okay. To, dakle, on je slušao kao klinac to, upotrebio je taj riff, da ga tako nazovem, i napravio svoju pesmu. I to, mislim, niko ne treba da se ljuti. Čak treba da im bude, da su ponosni što je njihova muzika uticala na nekog drugog. A meni je smešno kad neki bend kasnije, da kažem, nastane od tog nekog originalnog benda, pa oni obrade, recimo, kao što su Bijelo dugme, zamisli uzeli od Peppersa Jungleman ovu njihovu pesmu. To je isto, da, to sam malo obratio pažnju, jeste negde se, čini mi se, u refrenu čuje to, ali to je, pa ko će to da meri? Da, da, da. Mislim, stvarno. Sad mi kroz glavu isto prolaze ono, mnogo tih obrada. Sjeti, pomenio si malo pre Divlje jagode. Oni imaju obradu, nego se sjetim kako se zove taj prvi pevač njihov, a nije Alen... Da, imali su Moj Dilbere. To je neka narodna pesma, ko zna, zna. Ali to kad čuješ, ja ne znam, znaš, to je neki ono... Ne znam kako tvoj Ćale, da li mu se to sviđa, ali meni je to, ja to bukvalno moram da odvrnem. Mene to baca u sevdah totalno. Iako to nije moj fazon, ali neke pesme jednostavno tako rade. I pričao sam vrlo često, ja volim što među ovim diskovima ima svega. Tako čovjek treba da uživa umetnost. Bukvalno, ne treba da se zadržava na jednom žanru, nego malo ide, šeta dalje i to stvara neke druge pravce. Meni je to super. Mislim, stvarno jednoobraznost nije dobra. Pa, spominjao sam to više navrata i više podcasta, da postoji taj neki fenomen da ljudi posle 30. godine prestanu da istražuju muziku. Doslovno, na onome, ja sam to povezao sa time što možda rade, pa nemaju vremena da se udubljuju. Ali mislim da to nije baš tačno, pošto dosta ljudi sazna za novu muziku, a se godinama se zainteresuje za neku drugačiju vrstu, da kažem, muzike. Kao što sam ja, recimo, Soul Marvina Gaya počeo da slušam posle 30. godine. Njega nisam slušao ranije, ni šta da je. To je stvar do čoveka što se njemu sviđa. Znaš, čovek pamti ono što mu se sviđa. I ja stvarno muziku pamtim jako dobro. Nekad zablokiram, ne mogu odmah da se setim, ali sećam se... Moj kum me zove i kaže, Sale, kako se zove, molim te, ona pesma, znaš ono što smo slušali kad smo igrali karte?
Bukvalno, odmah. Ali ne znam, to je iz malog mozga izašlo. To je valjda zato što me to zanima. Meni je fascinantno to kako ti pronalaziš članke koje izbacuješ tamo na Facebooku, koji su vrlo šaroliki i ljudi koji recimo nemaju pojma, koji pričaju o komarcu, znaš, oni to čitaju i to je sjajno. Zato što ti nalaziš, ja sam tako pronašao tebe što sam nabasao na Facebooku i kažem mu vidi ovo interesantno, jednom, drugi put, treći put, peti put. Pa znači onda neke stvari koje zaista volim, provalim da je neko, ali nisam znao da si toliko mlađi od mene. I to je isto fascinantno, to je vjerojatno uticaj porodice. Ali je to što ti radiš, to je pionirski. To je super i meni je drago da tamo ima 50.000 pregleda, 75.000 pregleda, to je super. Ne znam kako ti idu emisije, verovatno kako je zavisi, poznat gost. Da, tu sam ja i pisao, mislim, neke tekstove o tome da bi bilo dobro da su ljudi rado znali i da upoznaju i neke ljude koji nisu toliko, da kažem, poznati, a imaju šta da kažu. Ali bilo je tu i, da kažem, da i neki neafirmisani umetnici imaju pregleda, sve zavisi i od priče i... Sigurno da zavisi od priče. Sad tu isečci isto igraju ulogu, šta se izbaci ono kao isečak, pa onda... Pita mene čerka, najmlađa, kaže, ali gde ideš kao kod komarca i kao šta je? I onda sam se ja setio Vlace, koji se jednom zvao, gde je pozemljivao glas Sunđeru. I onda sam malo to slušao i bukvalno tih jedno 15-ak minuta sam se podsjetio kada ona priča o oktopodima. To je fascinantno. Mislim, ta njena priča, a i ona ume, valjda zato što je glumica, njeni razgovori su u očima, ona sve ovako radi. I to je jako, jako interesantno. A da te pitam, ti kada si počeo da slušaš muziku, pošto je uticaj Ćaleta vjerojatno veliki, šta si prvo dotakao? Je li hard rock ili je to bilo malo domaće? Počelo je sa Peppersima, iskreno, zato što to se dosta slušalo... Znači, to prvi band koji možeš da kažeš da to? Da, jest. Peppersi, definitivno Californication album. U to vreme negde izašao kad sam ja počeo da slušam muziku. Mislim, sa 8-9 godina i onda je to... Mislim, i ranije sam ja krenuo, verovatno podsvesno da upijam, ali to je neki prvi band. E sad, ja sam imao tu... Tad još bilo rezanje CD-ova, mislim, popularno, i onda smo rezali razne kompilacije i bilo je tu raznih izvođača, mislim, i Fleetwood Mac, Albatrosova pesma, to se oduševio, pa sam išao s ortakom koji se isto naložio da će napravi kolekciju, kad je video kolekciju, kao sad ću ja, kao, ali pošto njega ništa ne drži više od 5 minuta, on je kupio 10 CD-ova i završio je sa time. Ne znam da li se slažeš sa time, ali ja sam to je negde neko rekao, da su Fleetwood Mac američka ABBA. Možda zbog toga što su žene u bendu, da, ova druga, da, ne ovo Greenova, nego ova druga. Ali stvarno te pesme su toliko bogate, ja strašno volim i jedne i druge. I ti kad to pustiš, ja ne znam, to te diže, to je jako dobro raspoloženje. ABBA ima specifičan fazon što oni u pesmi, ti možeš da igraš uz tu pesmu, u pesmi se dešava i seta, i tuga, i radost, i sve to pomešano, i ništa ti ne smeta, sve funkcioniše, posle 30-40 godina to pliva. Mi smo imali, na primjer, ne znam, to će tvoj ćala da se smeje, ali Novi Fosili su direktan izanak, domaća muzika. Evo, recimo, ABBA je direktno uticala na zvuk Novih Fosila. To je mainstream, i to nije sramota da kažeš da je, recimo, znaš kao, ja sam se brinuo, pošto imam tri ćerke, kao, šta će one da slušaju? I ako krenu od nekog mainstreama, to je u redu, ali samo mora da se utre put. Super je što su ti Peppersi bili. Pa jesu, da. Ja sam imao, mislim, imam stariju sestru koja je 66. godište. I onda je ona, ja sam kroz njen filter neke stvari mnogo ranije u odnosu na svoju generaciju dobijao. Tako da, mene je uhvatilo sve to, kad sam se preselio na Banjicu, to je bilo posle Titove smrti. I tu su me negde uhvatile ploče, to je već bila 81. Znači, paket aranžman što se tiče domaće muzike, a od strane jeste bio Deep Purple i znam da sam dobio Madness, prvu ploču, i to me isto odvalilo. Znači, taj Madness je potpuno neverovatan bend. Oni imaju u svom bendu i klavir, i saksofon, i razno razne instrumente, i to funkcioniše, a plesna je muzika. Da, da. Koliko, mislim, ti crnci utiču... Znaš, ja mislim da je ovako. Najinteresantnije je to što crna muzika, koliko god bila nepoštovana od belog etablišmenta, da su oni dobili kroz
kroz, evo recimo Beatlesi su prvi koji su rekli da, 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 to je tako, pa su onda Rolling Stonesi, znači sve je na crnoj muzici. A crna muzika je plesna. Da. I ja mislim da muškarac koji ne pleše ne može da smuva ribu. Majke mi, ja mislim, zato što ti kad pogledaš crnca kad igra, da li je to reggae, da li je to funky disco, ti vidiš baju, ali naš belac mora dobro da se potrudi da bi bio baje. Da, da, da. Tako da ima to urođenije, ono, mislim. Pa jeste. Pa i bluz je osnova, da kažemo, svega. Tako. A to je isto, da kažemo, njihova ovaj, tvorevina, tako da, ovaj, ali naravno da su i beli muzičari uspeli da, ovaj, kao Eric Clapton, stave u mainstream. Pa vidiš kako je to. To je, da, Britanci su u stvari prvi koji su napravili taj iskorak prema crnoj muzici i dali im faktički da, to je tačno. Da. Mislim, ako je blues, ono kako oni to prevode, kao neka tuga, a jeste, to je moderna muzika nastala iz toga. I ti imaš ta tri akorda koje su se posle progresijom ili ritmom doveli do onog rock'n'rolla 50-ih. I meni je, ne znam da li si gledao Prislije ovaj film, odnosno ovo je Elvisu Prislije. Ovaj posljednji? Da. Da, da. Meni je to super prikazano onaj fazon u onoj crkvi. Mm-hmm. Kako je njega to... apsolutno je bio zapanjen, znači dobilo ga je. To što su radili crnci sa gospelom u crkvi, to je uticalo na njega do kraja. Pa fascinantno je to što je on bio prvi čovjek koji je, da kažem, okusio toliku slavu. On nije imao neko pređašnje iskustvo drugog nekog muzičara da pita kako sada se nosim sa time kad je on prvi koji je doživio toliku slavu. Ono, mislim, u slično da. Vreme su i Beatlesi, ali ovaj, on je bio sam, ono, solo izvođač i to je bilo ono haos. Mora da je bilo mnogo teško njemu da se nosi sa time. Pa bilo je, vidiš i sam koliko je tu bilo problema, koliko je ta segregacija tamo bila nenormalna. Stvarno, potpuno, znaš, kao, da li je realno da neko tako razmišlja? Da, da. Ja ne znam, mislim, to je, ali vidiš ta muka nekako dovede do nekog kvaliteta, očigledno. A teo sam da kažem ovo isto za početke slušanja muzike, dosta i filmovi utiču, ovaj... To svakako. Zato što, na primjer, kad sam ja bio u osnovnoj školi, mi smo bili neki, možda šesti razred osnovne škole, izašao ovaj film Eminemov, ovaj 8 milje, i onda su svi Eminema krenuli da slušaju, i to je bio haos, svi su nosili duge one farmerke, trenerke sa kapuljačama, bilo je baš onako, dukseve sa kapuljačama, bilo je stvarno onako, ovaj, dosta veliki uticaj on ostvario ovaj, u to vreme, negde između 2002. i 2005. Ono, baš su ljudi svi, ono, i ovi viši razredi ovaj, i niži razredi, svi su nosili. Viš kako je to interesantno, ja sam, taj hip-hop i rap nekako je to prošlo, taj početak je bio negde 86. 7. Pojavili su se ti prvi, mislim da je to počeli sa onim street dance-om, kako se beše zvao, break dance. I sećam se da je u flash dance-u ima jedna scena gde one kao idu ulicom, zezaju se sa pandurom i onda vide onaj ogromni kasetofon i oni rade to sve. To je bila 83. A fakat je to kasnije počelo, ne znam, Afrika Bambata, pa Run DMC. To je kroz mene prolazilo onako. Nekako mi ta muzika od uvijek bila najslabije propraćena. Ali da imaju dobre strane, vidiš Eminem, mislim, napravio ludilo sa tim 8.5. Pa kod nas se znalo u školi, to se slušalo od stranih bendova, Linkin Park, Red Hot, mislim, koji su bili popularni u to vreme, Green Day. To su bili bendovi u to vreme koji su bili ovaj, popularni. Neki su nosili, naravno, majice Nirvana i Metallike. To je ovaj, bilo možda dvoje, troje... I super je što je to mainstream, u stvari. Da. Ti sad kad pomeneš kao Nirvanu i Metalliku, znaš, imaš neke metalce koji kao, šta Metallica? Da. Pa meni je Metallica super od... Da. Kako, ima onaj crni album, pa jedan pre toga. And Justice for All. Je li tako? Da. Pa eto, taj album mi je, odatle sam počeo da obraćam pažnju na njih. A do tada ne nešto, jer isto heavy metal mi je bio manje interesantan. Nekako sam imao utisak, isto na YouTube imaju oni ludaci što kao prvi put nešto čuju, u što ja definitivno ne verujem, jer sve se nešto iznenađuju, kao wow, ovo je... Ali postoji neki likovi za koje mogu da kažem, ajde, možda me ne veruju 100%. I kad je čuo prvi put, on je ljubitelj Iron Maidena, i kad je čuo prvi put Deep Purple, on je rekao, pa čoveče, ovo je Iron Maiden. Da. E, rekao da, ali malo pre njih. Tako da, ovaj... Eto, kad smo kod Iron Maidena, to sam pročito, to su oni maznuli vajda od divljih jagoda, ovaj, za Two Minutes to Midnight. Ali ne znam koju pesmu njihovu, ne, sad mi je stava mozak. A, pa da. Mislim, moguće, taj heavy metal je čudna stvar. Kod nas je uvek imao veliku publiku
Ja sam imao priliku, dobio sam bio karte za Iron Maiden koji je bio pre jedno 10 godina, čini mi se. U areni je bio. I ja sam rekao, čovječe, ovo je kao neki politički miting. Znači, puna arena sa zastavama i sva ona ikonografija heavy metala i bio sam zaprepašćen. I naravno, izlaze, ubijaju sa prvom pesmom. Znači, ne može čovjek da ostane ravnodušan. Ali to je kod nas uvek bilo. Mislim, taj heavy metal je kao i u Finskoj. Tako da je moguće da su imali divlje jagode, da su ovi čuli od njih. Da. Kao što smo rekli, šta? Za Nirvanu da su ukrli hrast. Hrast, pesma od Parnog Valjka, ukradena bauta Grl. Ali zato što je Kris Novoselić poreklom iz Hrvatske i onda... Vrlo je moguće da mu je neko doturio. Da, da. Jeste ono, kad se slušao, stvarno jeste ono, isti ono, zvuk, mislim, tako da... A ima isto priča za Psihomodo Pop, da su njihovu pesmu maznuli YouTube, da je maznuo njihovu pesmu, tako da... Iste stvari se zove od Psihomodo Popa, Angel of Harlem od YouTube-a. Pa dobro, znaš šta, i veliki moraju ponekad nešto da maznu. Da. Ali rekli smo, to mažnjavanje, to je stvarno diskutabilna stvar, nekako... Ja mislim da je to uvek samo pokretač da se napravi nešto. Da, da, da. I, znaš, kroz gomilu pesama, šta su ono rekli za Ekaterinu, da su uzimali od Cure-a par nekih pesama, mislim da je 7 dana, da ima isti početak kao neka pesma od Cure-a. Ja sam se dugo razmišljao šta je to u stvari u Katarini, na primer, koji je to bend koji su oni imali kao uzor. Definitivno je teško, Milan je neponovljiv sa pevanjem. I to definitivno mislim da niko nije... On je imao, on je voleo hard rock, to znam. Ali to na što je to sve njega uticalo i kako je on bio tako autentičan, to prosto se neki ljudi tako rode. Da, ja sad razmišljam, pa ne znam, Joy Division, mada ne. Ono... Mislim da je Simple Minds, zato što su Simple Minds 84. 5. 6. bili vrlo, vrlo popularni u to vreme. I posle su se pojavili ona grupa Mission. I sećam se da je u jednom intervju Ekaterine Žika u kombiju rekao da je stavio Mission. Tako da mi je to bilo, a pa da, pa jeste. Znači, ima to nešto malo, ali to je bez veze. Kažem, to da se prebrojava kao crvena krvna zrnca koje šta. Ne, nema veze. Mislim, meni je to skroz okej. Okay. Ja znam da postoje muzičari, ja sam par puta pričao sa Kojom, koji... Imao sam 17 godina kad je jedna moja drugarica radila intervju sa njim za časopis koji se zvao ITD. I povela me zato što sam ja bio ljubitelj discipline kičme i kao, ajde ti ga nešto pitaj. I ja klinac, 17 godina, gledam Koju i kao, wow. I on mene pita, a šta ti slušaš? Pa ja kažem, pa ja volim Haustor, volim Ekaterinu. I onda se nasmejem, pošto on izbacio onaj hit, nije dobro bijelo dugme, nije dobra Katarina. I on kaže, da, dobro, dobro. Ja kažem, volim Lebi Sol. On kaže, jao. Sad, znaš, ne možeš da kažeš za Lebi Sol jao. Mislim, on može, ali je da je Lebi Sol, Lebi Sol. Mislim, to je stvarno ono veliki bend s ovih prostora. Mislim, a i Vlatko je jedan od boljih gitarista u svetu, tako da. Nekako ne može to baš tako. Koja voli da bude, mislim, svi oni vole da budu autentični, a verujem, ja sam našao bend, ima pesmu koja se zove Zašto od Discipline, a direktno su... da kažem, maznuli, pošto su imali te trubače, od... ime bende sam sad zaboravio, ali u tom bendu je pevala Nena Čeri, a njen Ćale je bio vođa tog benda. Zaboravio sam kako se zove, ali nije ni važno. Hoću da kažem, i on je to koristio. Tako da niko nije 100% autentičan. Uvek mora da postoji to nešto. Ne spavaj malo moje, čak Berija maznut. Pa ja to kad pustim, ja se uvek razveselim. Da. Znači, to je stvarno dobra muzika. Znači, sve Bregine ploče, prvo su, što je to fascinantno, ti si tad u to vreme imao si ljude koji su se bavili bendom, što definitivno je meni jako krivo, jer 90. kad su izašli svi oni mlađi bendovi, koji su direktno utice bili od Paketa Aranžmana na ovom, pričamo o Beogradu. Nisu imali niko ko se njima bavi. I ta muzika je nekako ostala divlja, ostala je garažna i na tome se završilo. A bilo ih je mnogo. I šteta što to nije zabeleženo, jer bi to onda bilo direktno kao što se u Britaniji radi. Znaš, kada je došao taj Britpop 90-ih, to je nekako naišlo na odobravanje široke populacije. A
Naravno da u Engleskoj se imaš gomilu medija koji se time bave. Mi nismo imali, nažalost, ja kad slušam kako su se snimale te ploče, ja ne znam da li je neko u tvojoj emisiji pominjao to, ali, na primjer, ploča od grupe, od Charlo Acrobate je snimana više meseci. I to kad pustiš, to se čuje. Drugo, imali su ljude koji su stajali iza toga, nisu samo oni bili kao producenti, ako su svi bili odlični muzičari. Da. Znači, mora neko da stoji iza tebe koji će da te upravlja. To 90-te, nažalost, nisu imali. Jedina dobra stvar je bila B92 kao kuća koja je napravila od Darkwood Dubba veliki bend, ali za mene to ipak bend koji je malo više išao u onaj off, znaš, da ne bude toliko kao mainstream, nego su imali neke svoje originalnosti. Tako da ne znam. Svašta ima tu. Da. A recimo, eto, te 90-te su, da kažemo, ajde, pojavili su se Oasis-i koji su smatrani nekim naslednicima Beatles-a. Međutim, Pa dobro, da, i oni to nisu krili. Vraćaju se posvađali i ništa. Ne znam za tu svađu. Mislim, meni to nikad nije zanimalo, ali vidim da su se oni su se nešto svađali. Da. Nismo nešto puno pričali u ovim podcastima uopšte o Oasis-ima. Oni su bend koji su oborili rekord u Engleskoj, koliko je bilo ljudi na jednom mestu. Mislim da je to bilo na Hyde Parku da su oborili rekord. Pa, ja ne znam koji je od njih veći fan Beatlesa, ali znam da, to sam gledao neki koncert, gde su oni na nekoj svojoj pesmi ogroman video beam sa Lennonovom slikom. I onda je on stao i krenuo da se klanje. Da. Tako da to je u redu, mislim. Pa mislim da je čak i McCartney rekao da mu je omiljena pesma Slide Away od Oasis-a. Od Oasis-a? Da. Ja ne znam, šta se tebi od njih najviše sviđa? Si to pratio? Ja taj deo nekako... Pod Oasis-a volim Don't Look Back in Anger. Dobro. I volim Wonderwall. Pa još par pesma. Meni je najbolji njihova pesma Supersonic. Je, da, i ta je super. Mislim, imaju oni dobrih pesama, fakat, ali definitivno mi je ta prva pesma nekako najbolja. A ovo posle onako. We Live Forever i... Ja sam više sam volao Blur, ili Blur, da. Kako se već kaže. Ja sam slušao Oasis-e u srednjoj školi. Sećam se da sam dosta njihovih pesama stavio. Nije, sad sam pomenuo ove dve, to su mi najveći hitovi, ali dosta sam njihovih pesama stvarno slušao. Pa to je fascinantno, da, ti si u tom uzrastu kada pomenuo si Eminema. To je nekako bilo, očigledno za mlade, jako važno, ta muzika. Da. Bilo je fora zato što su tamo bili oni freestyleri. I onda bacanje tih fora i ne znam šta, i to je vajda omladinu naložilo i dosta ljudi je i krenulo... Ali zamisli stvarno da postoji neko bacanje tih stihova, to nekako ne može da se uvežba. Tebi mozak mora da radi fascinantno, da ti rimuješ, a da nije bez veze. Da. Eto, to jeste meni u tom filmu 8,5, se zove 8,5 milje. 8 milje. A, 8 milje. To je meni bilo fascinantno, iako nisam volao tu muziku, ali mi je bilo fascinantno da pogledam. Znam da smo ortak i ja već krenuli da pišemo pesme, neke rap, zezali se. Mislim, krenuli smo kao isto da... Eto, vidiš, to je super. Znači, ti vidiš nešto i onda te to ponuka da probaš da uradiš i ti. Pa nije ni važno da li je to zabeleženo ili nije. Baviš se nečim. Ja sam kao klinac, kad sam počinjao da sviram, imao drugare tu sa Banjice, gde smo svirali na šerpama, na jastucima. Ja sam jedini znao da svira, ali oni su tu nešto pratili s nekim udaraljkama. I pisali smo reči i to kao nešto rimovali i snimali na audio kasete. Ja sam to sačuvao i pre izvesnog vremena sam sve prebacio na... dao nekom liku koji se time bavi. Prebacio mi je trake na USB i to mi je sada relikvija. Znaš, kao, svirao sam kad sam imao 12 godina. To je stvarno... deca treba time da se bave. Eto, kad smo pričali o plagijatima, nismo spomenuli Marvina Gaya, od koga su mnogi pomažnjavali neke delove pesama. Sad su čak i na sudovima podobijali njegovi rođaci. Pa jeste, dobili su to što je radio Farrell i taj Robin Thicke. Da, i Ed Sheeran je bio tužen isto za... Tačno, da. I njega su pominjali, da. Da. Pa dobro, mislim... Meni je žao što je to tako. Mislim, u zapadnom svetu sve je vezano za lovu, pa i to kad se neko sudi za tako nešto. Mislim, ima to, malo pre smo pomenuli, da li su to 3 takta, 4 takta, mislim, ali to je stvarno... Meni je to tužno, u stvari. Zato što treba pustiti... Pa zamisli sad kad bi počeo da prebiraš po tome koji su slikari bili
vezani za nekog drugog, šta je ko kome maznuo, pa pričaju za filmove, na primjer, ne znam kako se zove ovi što je režirao Revenant, Meksikan, je on beše Meksikanac? Ili Iñárritu, nisam siguran. Nije Iñárritu. Zaboravio sam, gledao sam sve njegove filme, eto, stao mi je sad mozak. On je u Revenantu koristio neke stvari gdje su ljudi pronašli da je bio Tarkovski. To je meni skroz bez veze, ako je to u funkciji filma, ali opet mi je fascinantno da to neko prepozna. Znači, a meni, na primjer, da je film nije legao. Mnogi mi jeste. Ono, Revenant? Da. Zato što je nekako pa, mi je... Mislim, to je bioskopski hit. Ne? Težak je i onako dosta je, da kažem, ima prazno. Svi njegovi filmovi su teški. Da, da. Bukvalno ono... Pa dobro, njegovi su ova trilogija, ova... Mislim, meni je to jedan, da, Pasi život fenomenalan. Pasi život, 21 gram. 21 gram, fenomenalan. Babilon, onaj stari. I Babilon je... Ne, ovaj sad ovaj novi što je... Sa Brad Pittom. Da, da, isto Brad Pittom. Da, fenomenalan. Pa onda ima ovaj sa ovim špancem, kad boli je od... Kako se beše to zove? On boluje od raka prostate, ali sam zaboravio kako ovaj se zove. Aha, ovaj Bardem. Jeste. Ne znam kako se zove taj film. Mislim, nešto Beautiful, nešto... Ne, Beautiful je nešto drugo. Nego... Ali ima Iñárritu jedan film sa njim gde je on nešto kao bolestan od raka prostate, nešto Kinezi tamo negde, kako žive i šta je znam. Nije ni važno. Mislim, odličan je režiser. Da, da. Ne, nema tu šta. Tako da... A malo pre si pomenuo za film. Ja sam... Kao klinac, pošto nismo imali Shazam, nismo imali ništa, sećam se, gledam u bioskopu kad jaganci utihnu. I ima pa, fenomenalna scena kada, ne znam kako se zove taj što je glavni negativac, a nije Anthony Hopkins, nego onaj pravi ubica. Buffalo Bill. Jeste, on je zarobio neku devojku, ona je u nekoj šupi. Neka muzika je tamo u pozadini. I on stoji ispred ogledala i već radi to što radi. Odlična scena. I ja rekao, joj, što je ovo dobro, meni je ovo kao neki Depeche Mode, ali ja ne znam šta je ovo. I onda bukvalno čekaš do kraja da vidiš koji su to... I onda, pojma nemam, neki Q, Lazarus, nije ni važno, ali sam našao tu pesmu jednu godinu dana kasnije. I to je stvarno, to je kao kako danas klinci nešto doživljavaju... Da je sve na ovo. Ja mislim, baš zato što je sve na ovo, nemaju nešto mnogo ni interesovanja. Nije to je čar, da. Znaš koliko su, zaista, bilo je potrebno, ja se sećam, ja sam, bilo je na Radio Beogradu jedan, znači tvoj Ćale, kako se zove lik sa dugačkom kosom, je li Vučko, onaj bluzer? Ne mogu da setim, on je imao neku dugačku kosu i mislim da su ga zvali Vučko, ali nije ni važno. Ja sam snimio sebe kako imam u glavi melodiju. I pošto sam zvao Studio B i oni su rekli, ajde pošalji nam. Znači, u eri mailova. I ja sam to poslao i napisali su mi, evo, Vučko ti je napisao da je to Fabrizio De Andrea i pesma Andrea. Neki Italijan koji ima tu neku pesmu koja je bila puštena. Ja sam to stalno povezivao sa Studijom B. I stvarno, kad čuješ taj intro, dakle, to je neka ono kolektivna šizofrenija, da ti ono kao, jao, to je ono najbolje vreme. Dakle, tako sam dolazio do naziva pesama, jer nisi imao mogućnost. To sam snimao na kasete, pa onda... A danas, u veri svih ovih serija koje gledamo, znači, čujem neku pesmu, samo Shazam, on mi kaže šta je, ja to pronađem na YouTube, mnogo je lakše time se baviti. Ali eto, interesantno je taj uticaj filma stvarno na da neke pesme postanu popularne posle filmova. Recimo baš Jonathan Demme koji je režirao Kad jaganci utihnu, on je napravio od Talking Heads najpoznatiji koncertni dokumentarac. To je neponovljivo. Mislim, to najbolji koncertni... Mislim, ja volim i Rattle and Hum isto od U2-a stvarno. Ali ovo je nešto drugo, ovo je nekako tako... Talking Heads su posebni. Mislim, ova ploča... To je isto uticalo na mene dosta. Pa mislim da su možda jedan od najkreativnijih, ako ne najkreativniji bend, znači, uz Floyd. To ludilo kako su oni i Floydi. Da, da. Evo, recimo, isto sam istraživajući to kao ko je šta maznuo. Yes. Znači, Rick Wright je klavijaturista. I on priča o tome kako je jazz uticao na recimo, pesmu Breathe. I to čini mi se od trubača ovog Miles Davisa, Kind of Blue, ja mislim se tako zove ploča. I tačno, sad ima opet ono chord progression, malo grmi. Tačno se to vidi, međutim, to je istančano uvo može to da čuje. To, on ga je lepo upakovao. I to je verovatno majstorstvo. Kad ti znaš šta te ponukalo da napraviš nešto, ali ga upakuješ tako da to baš ne može da se čuje. To je majstorstvo isto. Da, da. Tako? Ali eto, kad smo kod tih, da kažemo, filmske muzike,
Tu je naravno Morricone bio, da kažemo, neprevaziđen, mada stvarno, eto, recimo John Williams, ali dobro, ajde sad pričamo o muzici onako tematskoj, kako bi rekao. Ovaj, pa dobro, primjenjena muzika. Da. Muzika je za film je primjenjena muzika i to da. Takođe, skoro si imao ovaj, Let iznad kukavičje gnezda. I poslednja scena kad Indijanac vadi ono i baca i izlazi, ta muzika je, ja sam to gledao kad sam bio mali. Ja uopšte ne znam kako je taj film mogao da mene da tresne, a imao sam, ja ne znam, možda 6-7 godina, možda 8. Zaboravio sam jer nisu se filmovi prikazivali, taj film je 75. dobio beše Oscara, čini mi se. A ja mislim da sam ga gledao 77. ili 8. Mislim da sam bio prvi, drugi razred. I ja se toga sećam. I ja sam taj film ponovo pogledao tek kad sam počeo da pratim ono na internetu što može da se skine. Dakle, tek tada drugi put i onda sam rekao, je, ovo je stvarno, mislim, neverovatan film. Toliko je savremen u stvari. Jeste, da. I ta ona tema, i uopšte, eto, i Miloš Forman, kakav ludak. Da. Njegovi češki filmovi su fenomenalni, muzika koju upotrebljaju je takođe fenomenalna. Znam da je za mene najlepša scena i svaki put mogu da zaplačem kad je Let the Sunshine i kad je ona poslednja scena. To je tako napravljeno da tu ne može čovjek da ostane imun na to. Ali dobro, majstori. I na primjer, klasika je negde stvarno dobro upotrebljena, recimo u Platunu. A, kakva scena. Da, da. To je isto. To beše Bach neki bio. Samuel Barber, mislim. A, Samuel Barber, Amerikanac. Da, da, da. To je fenomenalno. Da, da. Ne, nego imaju neke Bachove kompozicije u nekim drugim filmovima, sad sam to pomešao. Pa na kraju Apokalipsi, Wagner. Tako da. I znači, on. To je stvarno fascinantno kako muzika može da te. Ja sam sad gledao neku seriju koja se zove Teheran. Neko mi je pričao već o tome u prethodnim podcastima. Da, serija je onako, bavi se tom nekom modernom špionažom. Ali taj udarac tog istočnjačkog melosa sa modernim, ono kao neki drum and bass, onako malo usporen, to kad grune, to je nenormalno. I to je stvarno, eto, mislim, zaista muzika može dosta da oboji. Sve zavisi kako ko to ume i želi da koristi. Pa ne znam, eto, kod nas su recimo filmovi Crni bombarder, pa Crna Marija, ili se tako zove? Crna Marija, to je sa EKV-om, sa Milanom. Da, da, da. Da, ja taj film mislim čak da nisam ni gledao. Mislim da čak nisam. Crni bombarder jesam, naravno. Ali kako je propao rock'n'roll, jesam. To su neki filmovi da je muzika posle postala. Ljubav i moda, da ne zaboravimo. Da, da. Od toga je krenulo sve, mislim tako da. Kažu da je, da su Đuzu u to vreme kao zezali da je to šund. Da, možeš misliti. Ne znam. Kakav je to film i kakva je to muzika, kako je to raspoloženje. Ili recimo Simjanović sa Grlom u jagode. To je isto tema da. Koju kad god čuješ. On je naš Morricone, mislim. Ovako. Ne. Ja, ali stvarno Morricone ima neke, ne znam da li znaš, film je iz 70. godine. Mislim da se zove nešto, neka gradska parnica, neko, ne mogu da se setim tačno. Mislim da je italijanski film. A toliko mu je muzika dobro dobio i posle sam video da je dobio Oscara za to. Sjetit ćemo se naziva, iz 70. godine. Nešto Citizen ima u naslovu. To je genijalno, a to ljudi ne znaju. Nisam ja znao, ja sam ga skoro pogledao, možda pre par godina. Ali Morricone i kako se zove Grk? Vangelis. Vangelis sa vatrenim Blade kočijama. Runner, Blade Runner. Blade Runner si isto skoro postavio. Da, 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 da. I pričao. Recimo, meni je Blade Runner, ja mislim da bez muzike ne bi bio tako dobar, da nije bilo... Taj film je čudo, na više nivoa, muzika stvarno. Je mnogo doprinjela isto da bude stvarno... Ili recimo neko stavi, mislim se zove John Borman, Excalibur, i Carminu Buranu. Mislim, niko od nas nije čuo za Carminu Buranu do tada. Da. I ja se sećam, ja sam počeo da pevam u horu Krsmanac, kad su oni to izvodili u život. Postoji, dakle, tih 5-6 minuta koje je izvađeno iz celokupnog dela koje traje nešto 45 minuta. I to je stvarno nenormalno. Ja ne znam, taj Karl Orff, da li je on nešto pre ili posle radio, ali neko je, vidiš, to pronašao, stavio u film i savršeno ga uklopio. Pa i ovaj intermezzo iz Razvirenog bika, kako počinje film u onom ringu kad je sam. Da, i to si pisao skoro, da, da. Ali tako završava i treći deo Kuma isto, na onim stepenicama. Ista muzika je... U taj treći deo sam slabo gledao. Mislim, pa on je najslabiji od... Da, da, jedno sam ga gledao, pa mi je pa mi je ostao slabo. Ali još ću kažem, isto su muziku upotrebili i tu i na početku. E, sad ću da ti kažem, meni je... ja sam, mislim, Baby Driver se zove film. Da, gledao sam. Taj film je toliko neverovatan, opet na viši nivo. Dakle, taj lik koji je sekao u montaži i onda... taj režiser je pre svega ljubitelj muzike.
Znači, imamo lika koji vozi za pljačkaše, ali ne može nikako drugačije da se koncentriše, nego mora da ima slušalicu u ušima, da ništa ne čuje. I uvek je to neka čudna muzika. Znači, tu je pomešana, kako se zove švajcarska grupa? Hokus? Fokus? Krokus. Ili Krokus? Ne, nisu metalci. Mislim da je... Fokus. I ima, to je neki hard rock. Tako je. Imaju neku pesmu koja traje 5,5 minuta gde je svašta se čuje. Znači, totalno ludilo. Sa tim on pljačkaši beže, onda on to ide napred, ide nazad, sve je u ritmu. Da. Pa grupa Skoj Damned, taj punkirski onaj band Damned se zove, da. To je isto, nit se zove pesma. To je ludilo kako je to izmontirano i koliko je to bogato. Da. Znaš, kada muzika ima strašno važnu funkciju u filmu, to je da se čovjek onako samo prepusti tome. Ja mislim da si ja taj film u jednom danu gledao 2 puta. A nedavno smo imali slučaj ovo sa Stranger Thingsom, serijom da je Kate Bush, njena pesma je... Vidiš kako je to izašlo iz zaborava, da? Da, da. Mislim, nije iz zaborava, prosto ova ploča je genijalna, da. Ali oni su je, verovatno zato što podseća na te 80-te, i to jeste u stvari bazirano na klincima koji su 80-ti. Ja sam gledao prvu sezonu, posle toga nisam, ali vidiš, Stranglers imaju obradu Walk on By. To je Black and White. Meni je to Isaac Hayes-a baš ono... Za film, ono kako kreće... Shaft. Pa jeste, da. Jesu Shaftu spojavili. Jeste. A vidiš, recimo, Otpisani su direktan uzor uzeli od Shafta. Aha. Sa vah-vahom koji je vokičak. To je fenomenalno i to te prati kroz čitavu pesmu. Zna da smo mi to ko klinci pevali. To tu ne postoje reči, ali pevaš. Da. Strava. Pa jeste. To je, mislim, Marković. Pa dobro, Dado je imao više tih izleta, da kažem, on je i Bolji život napravio ovu glavnu numeru. Mislim, ja, nije nešto, to kao taj, to... Taj Bolji život je onako njanjava pesma, ali ovo su bile 80-te, to kad je došlo, to je bio taj neki funk disco, ja ne znam šta je, ali ono je toliko bilo dobro. Da. Stvarno je bilo fenomenalno. Pa dobro, sad kako god imao mišljenje o tome kakav je čovek, Oliver Mandić, on je bio i dosta ispred svog vremena isto sa muzikom, kao što je bio i Dino Dvornik. Ja se s tobom slažem, politička karijera van toga, znači ono što je on napravio s 3 ploče, ja ne znam da li je to iko napravio kod nas. Sve su hitovi. Znači, bukvalno ti imaš 3 ploče i on čak ima jedan album koji je snimio, ali ga nikad nije izdao, jer se nešto nije slagao sa izdavačom RTB-om. I taj album je on posle cepkao jedna pesma na godinu dana. Ali generalno, te 3 ploče koje je napravio, to je stvarno... Ja se sećam kao klinec, ja od sutra imam prazan stan, je snimano na Banjici. Ja ne znam da li to možeš da provališ, ali tačno su ono plava vrata i crvene terase, već šankovi. Da, šankovi i ta. To je 78. na primjer, da. Ja od sutra imam prazan stan. A eto te 80-te, kažem, eto isto Dino Dvornik, što se tiče funka, verovatno, kod nas je bio on onako dosta ispred svog vremena i... Pa ja mislim da se Dino Dvornik ložio isto na Olivera. Da. To se nekako čuje, i u načinu pevanja, i baš se čuje da je to... Ali opet je Dino svoj. Da. Dino je svoj. Meni je stvarno... Ti kad čuješ njegove pesme, ja sam skoro imao negde, pravio neku kompilaciju, pa sam stavio Hipnotiziran, koju nisam do tad nešto puno opuštao. I onda kako jednom, drugi put, treći put, pa rekao, čoveč, ovo je odlična pesma. Mada i Leo Martin imao neke momente gde je u nekim svojim pesmama... Znaš kako se zove Leo Martin? Kako? Miša Jović. To mu je bilo umetničko ime. Pa dobro je smisli, Leo Martin. Da, odlično. Leo Martin, njega sam upoznao dok sam radio u Interkontiju. On je tad već prestao da peva. I ja volim, pošto u hotelima gde god da sam radio, kad god je neko poznat, ja volim da pravim, znaš, te fore, kao kako im priči i to. Ja kažem, gospodine Mišo, jel mogu tako da vas zovem, on me pogleda ovako ispod naočara. Ja kažem, ja strašno volim onu pesmu, to što si te sad hteo da kažeš, ima vremena za ljubav, to. Pa ta pesma je recimo bila, eto, ispred svog vremena na ovu. Jeste. Mada ima nekih pesama koje, ima neki Oscar Benton, ne mogu da setim naziva pesme, ali je on direktno napravio neku pesmu koja se zove baš Pesma moja. I ta pesma, ja to kad čujem, pošto se radi faktički o muzici, možeš da misliš da je i o ženi, ali imam osjećaj da se obraća muzici kao Pesma moja. I ja kažem, ja želim ovo kad umrem, da mi ovo neko pusti i da padnemo u sedak. Ili, na primjer, kao u New Orleansu, neka bude neko veselje. Nekako ne volim to da... I, recimo, Max Intro je isto bio interesantan. Jesi to slušao? Jesam, da. To je, ne znam šta Ćale misli o tome, ali meni je Max Intro, to je... Ja se sećam, moja sestra Mima je
to pustila, pošto ni, znaš šta, to je 80. godine, samo malo imućniji su imali stvarno bolje uređaje. Ja se sećam, meni je Čale doneo neke, za moj 14. rođen, neki centar, Leve Optin, i tad sam počeo da snimam muziku. I onda, znaš, ono, čekaš Fontanu želja na Studiju B ili bilo koju slobinu emisiju. 202 sam manje slušao, ali je bilo par emisija koje sam mogao da ukačim. I onda to, kao to snimaš. I to sa sve reklamama. I danas pamtim neke pesme, sećam se Eddie Grant, ne znam, neki njegov hit, i onda u pola pesme upade, kako doći do stana? Reklama od ovog ludog... Nije Mičko. Mičko, yes. Njegova reklama, da. I bukvalno, evo i dan danas čujem tu pesmu i odmah negde na pola ta reklama, ja kažem, kako doći do stana? I kažem, šta kažeš? Rekao, ne znam, to je nešto odavde. To je nešto odavde se vratio. Da. Mislim, ima, super je to vreme bilo, zato što si... Istražujući muziku, mogao si da čuješ sve i svašta. Bio je Robert Klein, genijalac koji je radio na Studiju B, posle bio na B92, on je bio tonac. I ima pesma od grupe, nije Visage, nego grupa Altravox, pesma se zove Voice. Ima studijsku verziju koja je super, ali ima neka koncertna verzija koja traje malo više i oni su na binu, specijalno za tu pesmu izdali one neke bubnjeve električne, što zvuče da što odzvanja sve. I... Kada je puštena ta pesma u jednoj emisiji koja se zvala Sto veličanstvenih, on je na te bubnjeve ubacivao moment koji na Studiju B pre reklama ili pre dnevnika išao je neki, ja ne znam, opet to, možda je to neki džez. I on je to ubacivao u to. Ja tako imam snimljenu tu pesmu. I dan danas. I onda isto kad čujem Voice, obavezno mi je Robert Klein na pameti. Rekao, čovjek je isto bio genijalac. On je, nažalost, umro. Ali eto, interesantno je koliko su i reklame, a opet i ti video spotovi MTV koji su se pojavili, da kažemo, sredinom 80-ih. Ja znam da je Billy Idol u svojoj knjizi pisao da nije smeo da izađe napolje, ono, pošto do tada je bio nekoj užoj publici, da kažem, poznat. Ali kad su se pojavili video spotovi, onda su ga svi znali, ono, mislim, zato što... Ja ne znam kad se on pojavio. On ima taj band Generation X i to je bilo... To je bilo 70-ih spotovi. Ja sam bio u Bolu na Braču. 83. četvrta, na primjer, i bio je neki klub gde smo kao izlazili. I onda pušta se muzika kao DJ, ali na TV-u imaš sliku nekakvih spotova. I sećam se, nisam znao ko je Billy Idol, imao je minđuš ovako i pevao je, čini mi se, White Wedding, ali koncertno. I onda je pustio pljucu ovako nizo i onda je rukom ovako obrisao. I kažem, ko je ovaj ludak, šta radi on? Tako inače, sa ustima ono stalno radio i to, imaju svoje... Da. Dobar je bio, pazi, ja sam bio na koncertu ovde kad je bilo, ono beše negde napolju je bilo. Super je u stvari kad ti uhvatiš bend kad je na vrhuncu. To se meni dešavalo par puta, ne toliko često. Da. Naprimjer, bio sam kad je bio Jean-Michel Jarre u Beogradu, on je svirao te njegove poznate pesme, čak i izdao taj stari neki Moog, synthesizer na kom je svirao sve najpoznatije pesme. Nije to bilo to. Mislim, ja ga nisam tako osetio. Ali, na primjer, 86. onaj koncertni od EKV-a koji je izašao, to su bila prva tri albuma, ja sam imao 15-16 godina i to je za mene bilo verovatno jedan od boljih koncerta ikad. Znači, posle tri albuma oni prave koncertnu turneju i to je bilo, pet koncerta je bilo u Domu omladine. Mislim da je samo Johnny imao 7. Mislim da je tako bilo. Moja sestra bila na tom koncertu, jedan od 7. I sećam se da je Azra tada ušla u naše živote, isto kad i Paket Aranžman, nekako se to potrefilo. Mada oni generalno nemaju nikakve veze. Johnny je malo drugačiji od svih njih. Jeste. Ali je, mislim, specifičan. Ti danas kad pustiš bilo šta od njega u onih prvih 5 albuma ili, ne znam, mislim da je 5, dupli, trodupli, to je sve nekako... Ne znam, meni je to za moje vreme vezano. Ne znam kako to tebi može da zvuči kad nisi bio u tom vremenu, a opet voliš Azru, pretpostavljam. Da. Pa volim, pa eto, i Azru sam u srednjoj školi krenuo da slušam i bilo mi je, mislim, ono, krenuo sam od ovih, da kažem, nekih najosnovnijih, Balkane. Da. Ali onda postao ovo i Krvava Meri, mislim, svašta sam od njih. E, vidiš šta, Krvava Meri, ne Krvava Meri, nego majica Iggy Pop. Ja znam kad se pojavila ta pesma, ja sam se pitao kako je moguće da ja ne znam ko je Iggy Pop. Ko je ta Iggy Pop? Pazi, ja imam 12 godina, on pominje Iggy Popa, a po svim onim časopisima ja ne znam, nisam mogao da nađem. Dakle, nije bilo mogućnosti druge da saznaš. Nisam imao, moja sestra nije imala ploču od Iggy Popa. Tek kasnije, ja mislim negde sa 18-19 sam prve pesme od njega čuo. Ali za Azru tada nisam mogu u tim godinama da pretpostavim da su ti neki
da kažem, tekstovi bili dosta onako i proročki. I, Pazirni tekstovi, da. On je očigledno čovjek koji je toliko... on je osjećao muku neku, čini mi se. Osjećao je da se bliži kraj toj priče. Ne, nevjerovatno, to sve vizionarski, ali znaš, imaš te ljude koji... Kao to se sklonište, što je. Da, on je očigledno nepodnošljiv ovako za češće druženje. I ja znam kad su pitali Husa iz Parnog Valjka, pošto su oni nešto radili neko vreme. On kaže, pa John je u redu dok nije postao svestan da je Bog. Pa to je stvarno tako. Neko umisli nešto i onda je ono, ima onaj neviđeni promašaj, izdao je album na engleskom. It ain't like movie at all, tako se nešto zove. To je neslušljivo. On peva tu na engleskom, a njegov izgovor je katastrofa. Kao da se niko nije bavio tom pločom. Znači, ne znam kako je to izašlo uopšte. Meni je on kao ličnost poseban zato što je eto, uradio to što je uradio, što niko nije uradio. Ono, mislim, stvarno je čovjek mogu da zarađuje sada milione da se pojavi. E, viš ti kako je to vreme bilo, čovječe, to je nevjerojatno. Mi, sad kad bi pričali domaćoj muzici, uvek možemo da nađemo, mislim, od Josipe, on je njen prvi album. Da. To je svetska ploča, čovječe. To je nevjerojatno. Možda je to najkompletnija ploča u celom... Znaš, pa i Grupa Time isto prvi. Grupa Time. Ja volim pesmu koja se zove Hege Dupa Upa. U toj pesmi nema nikakvog teksta, ali ono što se svira na gitari, Dado Topić peva. I to, pazi, uopšte nije... Neko to zove sketovanje, ja ne znam da li je to, ali to raditi, to je stvarno jako teško. I ta pesma je genijalna. Volim Grupu Time, da. Pa da, oni su bili, da kažem, najtvrđi zvuk, verovatno, tada u to vreme. I to je, vidiš, interesantno. Da, mislim da je generacija tvog Ćaleta bila u fazonu da je to kvalitet, što je definitivno tačno. I onda se pojavi kao Bregović sa Dugmetom, gde su to, ta generacija, uglavnom to kao to je, ne znam kako su oni to želili da ono, umanje, da li je to pastirski rok ili nije, ali kao nema to tu vrednost, nema to tu dubinu. I vidiš, prođe ogromno vreme, 50 godina, da, to ima svoju vrednost. Mislim da je moj Ćale i ta njegova generacija, da su oni slušali tad Bijelo dugme. Pa jesu, ali kažem, ima tvrda struja koja je recimo kao, ne, Bijelo dugme, samo smak. Da, da. Onda dođe neko pa kaže, kaki smak, to su seljaci, to je bez veze, samo new wave. Mislim, smaku ne mogu ja to... Zameraju to tekstove. Kome? Smaku. Zameraju dosta tekstove. Da misle da su trebali imaju bolje tekstove, da je muzika odlična. A meni sve... to recimo nije... Ja... Ali imaju šumadijski bluz, imaju... Meni njihovi tekstovi nisu da me nešto bole. Da. Pravo da ti opet kažem... Opet El Dumo, to je obrada, mislim, ono, ali... Je... Ja strašno volim pesmu, mislim da se album zove Stranica našeg vremena i tu ima pesma Nebo je drum bez dna. Meni to toliko lep tekst da je... Pazi, Nebo je drum bez dna, to je pesnička slika. To je meni genijalno. Ali ovo, eto, ima ljudi koji... Ja, mislim, ja kažem, da oni... generalno su im zamerali, ali ja im ne zameram, meni su oni... Šta ima da im zameram, čovječe? Gledao sam ih u posljednji konci 2015. kada je bila ova prva postava sa Borisom i bio sam oduševljen što on mjesec dana pred smrt mogu onako da... Yes. Kasnije sam, mislim, to skapirao kad je umro. Znaš šta, ja volim jako da pravim te playliste. I to već dugo vremena radim. Ja sam to radio kao klinac na kasete i to. I onda me to sad ima ta neka platforma na internetu, Mixcloud se zove. Ja bukvalno svake nedelje napravim neku listu. I strašno volim da mešam žanrove. I to je ono što smo malo pre rekli. Gledaš neku seriju, čuješ neku pesmu koja ti se dopadne. Ja pustim to, onda me to asocira na ovo, ovo me asocira na ovo. I taj ping-pong, i znaš to, kako bi rekli ono u bilijaru kad udara o Martinelu, svaki čas me to negde dovuče i ja, recimo, za nedelju danas kupim 50-60 pesama, napravim neki odabir od 30. I neka 3 sata i ja to... I mislim da je to takođe uticaj jednog radija francuskog koji je, to je popularno reći da je eklektički, znači sažmeš dobru muziku na gomilu. I onda mi je interesantno bilo, oni puštaju, na primjer, neki funk, pa onda naprave neku, kao neki jingle mali, i jedan put pređe klasična muzika, jedna pesma, nije važno šta je, nego, na primjer, Chopin, neki klavir. I onda posle toga pređu na lupam. Mislim, nisam čuo da puštaju heavy metal, ali mogu nešto tvrđe posle ovaj toga da staviš. To je, ti u stvari kad slušaš, to oni zovu flow. Znači, ako imaš 24 sata i slušaš muziku, ili ako puštaš, ne možeš da se vežeš za jedan žanr jer je to neslušljivo. Da. Znaš, kao kad bi... Ja moram da priznam, ja sam bio na stadionu INA, prvi put sam gledao Metaliku tad kad su bili, moj drug Metalika kad je bio. Ne mogu se sjetiti da je to bilo tako. I meni taj zvuk posle 40 minuta mene to umori.
Znaš, mislim, ja ne mogu da... E sad, fanovi naravno o tome ne razmišljaju. Ali meni kao sladokuscu, meni je to 40 minuta buke, kraj. Znači, daj mi sad nešto novo. Ali okej, okay, to sam ja, nije ni važno. Hoću da kažem da je ovaj... Sad mi je neko rekao da je njihov posljednji album, moj drug Čalija, koga zna i Uki, on mi je rekao kao, poslušaj, ovo je ludilo. Ja sam stvarno pustio, mislim, tri pesme, traju tako oko 15-20 minuta i opet sam se umorio. Ne mogu, naš, to je heavy. Teškoće. To je sporo, to valja. Pričali smo Uki i ja vezano za Black Sabbath. Ja sam mu rekao jednom prilikom da ja, vezano za Zeppelin i za Purple, to mi je sve bilo jasno. Nekako se najlakše ukočiš sa Purplom kad si klinac. Pa onda kad si ozbiljniji kažeš da, Cepelini imaju najbolju formu. A Black Sabbath mi je, znaš, uvijek mi je bio toliko spor da nikako nisam mogao da se uhvatim, znaš, da to drži, da to ima neki groove. Nego oni drbaju, pa onda zaustave, pa je onda sporo. Ali to u zrelim godinama kad sam čuo, ja pre tri godine sam pustio šest albuma za redom u nekih mjesec dana i bio sam oduševljen. Znači, definitivno u staroj muzici ti uvek možeš da pronađeš nešto. Eto, ja sam pronašao Black Sabbath koji ljudi mi se smeju. Kao što slušaš to? Pa reko, čoveče, genijalni su. Pa, kako ne, oni su možda i, da kažemo, pioniri tog, da kažemo, tvrđeg zvuka. Ali to, pazi, to je nevjerovatna godina. To je 69. 70. Ti imaš tri, ono, dinosaurusa od benda koji su se pojavili u isto vreme. I nekako to u istoriji muzike stalno jedno drugo prati. A pre toga Cream. Mislim, bi bio tako da... Pa, dobro, Cream, pa MC5, pa da, Buki voli Grand Funk Railroad, odličan band. Ja se, to s vremena vreme kad pustim, ja se uvek setim Bukija koji mi priča, da, ali ga, ja mu kažem, meni se sviđa ovo, sad kaže, to im je hit, ali moraš da čuješ ovo. I ja odslušam, pogotovo te koncerte, nekako, nisam nikako mogao da se vežem za koncertne snimke, ali koncertni snimci tih bendova 70-ih, to je Alvin Lee, pesma Going Home, koja traje 9 minuta, pa to je... Da, ne mogu sad da psujem, ali to je stvarno onako kao wow. Ili kad imaš dobre sluške, da. Ne slušaš nikog u autobusu. Eto, interesantno je što se tiče filmske muzike, recimo Tarantino i Guy Ritchie su dosta nekih starih pesama ovaj, vratili na površinu ovaj, kroz svoje filmove. Interesantno je opet se vraćam tom uticaju filma, ovaj, a eto ti si učestvovao u stvaranju ovaj, muzike za film Kad porastem biću kengur. Pa kako je bilo to? Pa evo, samo pre nego što kažem za kengura, pomenuo si stvarno Tarantina, koja je možda veća faca nego Guy Ritchie, jer on je posle pravi one hollywoodske filmove, što mi se ne sviđa, ali Dvocevke i Snatch, da. I to šta je on tu napravio... A meni ja, je rock'n'roll dobro. Ja strašno volim, tu ima par nekih pesama koje su se pojavile, kao što si rekao za, za Kate Bush, što su izbacili, tako se pojavio, mislim se lik zove Stretch, Why Did You Do It? Znaš taj dobre, funky? Dobre. To se pojavljuje znači, na onoj Dve čađave dvocevke. I na Dve čađave dvocevke ima jedna pesma koja je kao ono, onaj grčki najpoznatiji melos, koji je u jednom trenutku, ti ne misliš da je to obrada, a u stvari jeste, jer oni ubrzavaju toliko i dodaju električnu gitaru koja gruva do kraja. I ja sam na mojoj svadbi, kada sam se ženio, napravio listu od pesama gde je ona bila ono, sad je ovo, znači mokar sam bio, jer to je ono ubrzanje kao... Kao kod, često to koriste muzičari, znaš, da uspare, pa onda idu polako, onaj crescendo, kao do kraja. A Tarantino sa svim svojim filmovima, on ima dobre soundtrackove i odakle on to sve... Ja sam zaista mnogo pesama čuo prvi put posle njegovog filma. Jeste, da. Da. A što se tiče kengura, eto, sticaj okolnosti je bio, dakle, ja... Tvoj band se zvao Bugar Bugar. Ja, znaš šta, ja sam imao band koji se zvao Credence Porno. I to je bio moj prvi, stvarno onako super smo vežbali i to je bila isto ta neka voždovačka ekipa. Ja sam hteo da se samo zovemo Credence, odnosno moj gitarista je hteo da se zovemo samo Credence, a ja samo Porno i onda ispalo Credence Porno. I mi odlazimo u Sarajevsku da vežbamo i izlazi pokojni Čavke koji je vežbao tamo i kaže, e, kako se vi zovete? Ja kažem Credence Porno. On kaže, a, super ime. A Gila odande dobacuje kao Porno for Pirates. Kao u fazonu, nije originalno. Tako da, ovaj, kad sam sa Zerkmanom kasnije pravio ovaj, bukvar, ja sam rekao bukvar, a on je rekao bukvar, bukvar. Pa su onda oni posle rekli šta su to neke 80-te, kao Duran Duran. Butros, Butros. Da. Nema veze, mislim, moraš nekako da se nazoveš. Meni je to uvijek bilo interesantno, voleo sam time da se bavim.
A kada je došao na red Kengur, to su stice okolnosti, je pesma puštana na B92 bila jedna od slušanijih te godine, to Samo reci ne, kao neki single, ono, oni su imali neku domaću listu. I onda me čovjek koji me zna, mislim, Kepa, me pitao ili bi voleo da bude ta pesma tamo. Mislim, znaš šta, ta pesma se pojavljuje bukvalno na desetak sekundi. Na onom radiju kada pričaju o Marsovcima koji se pojavljaju, kad je Pera Kralj tu. Zaista se čuje to malo i jesmo potpisani na kraju, što je lepo. Mislim, to je onako lepo da se pohvališ da te ima. I pa su onda oni od delova iz filma nakalimili da se napravi kao taj spot i to je bilo super. A pre toga su Munje, ja sam tad svirao sa Džambasovim, on je obradio, tražio mu je režiser da napravi kao neku obradu od, kako se beše zove, Superstar, koja nema nikakve veze sa Superstarom, ali definitivno unešena je neka dobra fora. Znaš, i lepo je što je to u stvari ta stara muzika. Tako da su to lepe su to, kako bih rekao, da se podsjeti čovjek da je u nekoj svojoj mladosti imao nešto što je bilo zapaženo. Stvarno, ja nikada nisam imao neku širu publiku, niti sam se bavio time, nisam bio dovoljno ambiciozan, ali je muzika definitivno od malena imala taj fazon da je puno slušam i da sam volao da se bavim. Pa zato i ta priča o obradama. Mene zaista to uvek inspiriše. Znači, kad nešto praviš, ja nekako krenem čak i od obrade. Pa ako zamislim, imam jednu pesmu koja je obrada od Duran Duran Šofer sa albuma Rio. I meni je ta pesma, znaš, onako kao ne mogu ja ovo da obrađujem, ali gitare su, pošto su tamo sintisajzeri, ovde su gitare, ja sam napravio svoj tekst, I to je pesma Šofer od Duran Duran, samo su ubačene moje reči i drugačiji aranžman. Eto, to je meni igra. Ja nekako uživam u tome. Znaš, i dan danas kad nemam mogućnosti da odem u studiju da snimim, ja sa YouTube-a pustim neki ritam. To naravno na YouTube-u možeš sve da nađeš. Znači, ukucaš, nije bitno, beat 128 beats per minute i on ti ga daje one kec, tat, tst, tat, tst, i ja na to sviram i pevam. I postavim na Facebooku i onda ljudi kao, ovo ti je bilo dobro. Tako da, to je zabava. To je pre svega zabava. Početak 2000-ih je nudio neku nadu, da kažem, budio je neku energiju novu i takvi su bili i filmovi, da kažem, i Munje, i Kengur, i posebno Munje, i tako da. Da, ne znam šta ti kažem sad. Ne znam si gledao ove nove Munje, ja nisam. Nisam gledao nove Munje, ali sam gledao ovaj film od prošle godine što je sniman u Hrvatskoj. Leto kad sam naučila. To je predivan film. Strašno, da. To je toliko lepo, toliko, ne znam, znaš, to je ono što meni fali. Ja, u stvari, mislim da si ti pisao onom filmu Big Blue, jel jesi? Jes, da. To je, recimo, takve filme najviše. Volim Amelie Poulain. To su ti neki filmovi koji u sebi imaju određenu dozu optimizma, neopterećeni su politikom i nekako taj umetnički moment je negde na primat. Da. To su filmovi koje ću sigurno uvek najradije da gledam. Dobro, bila je i Betty Blue, ali ona je teža. Bila je Betty Blue, ali to je teška drama. Da. E, vidiš, ta muzika je genijalna. Da. Gabriel Yard se zove taj kompozitor. Francuzi, inače, imaju genijalne te i stariji, šta si skoro pominjao neki stari francuski film? Od Louis Malle si nešto pominjao. Da, spomenuo sam ovo i moja večera sa Andreom. Vidiš, nisam, to ću sigurno da pogledam. Znaš, ja znam, mislim, taj Crni talas i te Francuze koji su posle prešli u 80. Oni i 90. Oni su samo pričali njih dvojica, ceo film je to dešava se na večeri, njih dvojica pričaju neku životnu filozofiju, ali je vrlo interesantno, kao neki roman, bukvalno. Srđan Valjarević ima knjigu, Prijatelji za stolom, se tako zove. Sve je u jednoj noći, u jednom razgovoru, od knjiga od 90-ak strana. Znači, to je, samo je pitanje šta pričaju. I tako. Lepo si podvukao šta su oni tamo, da je svaka rečenica neko remek delo. Pa mislim, ima toga. Da. Ima toga. Samo treba ljudi da znači, mladi, ja mojim čerkama ne mogu da objasnim crno-beli filmovi. Mora čovjek malo da se na tu estetiku navuče, jer ovi blockbusteri te navuku, ne mogu da gledam ni jedan ovaj stripovski. Znači, pitam drugara... Sin City, okej. Okay. Pitam drugara, da, s posla. Ja kažem, ej, znaš, kao ovaj film kaže, ne mogu da gledam te filmove kad ljudi lete. Mislim, hteo je da kaže, ne može te više, to je stvarno budalaština. Mislim, nije budalaština, ima to sve svoje kao publika. Ali ako se oni, evo, ja sam pokušao da gledam
Avatar, drugi deo. Ja mislim, bukvalno drugi minut prestao sam. Vrlo retko ja to radim. Čovjek je posvetio vreme, ali ne znam za koga je to... kakav je to miš-meš napravljen, da ko to ozbiljno može da gleda. Film počinje kao crteni film sa plavim ljudima. A meni je ta priča kao bo Indijanci, mislim, onaj prvi deo. I sad, mislim, to nemam pojma. Ne mogu, znaš, dosta mi je toga. Više volim te male filmove, stvarno. Da. Pa dobro, te minimalističke. Znaš, kad odeš na IMDb i pogledaš ono 100 najgledanijih filmova svih vremena. Evo, dovoljno je za svako ko želi da se malo nauči o filmu, da pogleda bukvalno svaki film. Jer tamo ima i blockbuster. Da. Ali kad ti dođeš tamo negde 20-30. Mesto, to je i Akira Kurosawa i Buñuel. Znači, sva ta ekipa koja je pravila da filmska umjetnost bude velika. Pa, 12 Angry Men je sniman u jednoj prostoriji. Genijalan film. Je među pet ono, filmova. Genijalan film. To je nešto 8-7, mislim da ima ocenu. To je stvarno... Mislim, puno ima filmova, samo treba malo zagrepsti i treba imati interesovanje. A interesantni su ovi filmovi koji su rađeni kasnije, da kažem, a crno-beli su namerno tom tehnikom. Na primjer, American History X u pojedinim momentima, onda jest. Natural Born Killer, pa onda Mržnja. Tako da, Pa dobro, crno-bela, mislim, crno-beli filmovi u moderno vreme imaju onaj francuski film što je dobio Oscara sa onim kucom, mislim, se Artista zove, to je odlično što je crno-belo. Da. Ili Spielbergov iz Schindlerova lista, mislim, to je ono, treba se oporaviti posle toga. Pa sam sa Lenom pričao, Lenom Bogdanović, glumicom u prošlom podcastu, ona je rekla da je Spielberg specifičan po tome što on ima to i blockbustere, a sa druge strane može napraviti umetničke Pazi, filmove. On je veliki režiser. Da. Ja ne znam da si gledao njegov film koji se zove Duel. Yes. To baš je, smo o tome pričali, to je prvi njegov film. To je, ne znam da li je prvi, moguće da je prvi ili drugi, da. Pošto on ima neke studentske radove, da. To je stvarno, isto meni remek delo, mali jedan filmčić, ali toliko napet, da. Toliko je sve vreme tenzija i treba to izgraditi. Ja, znaš, ja danas potrošim more vremena, ako ne, znaš, imaš ljude koje pratiš, pa kao, aha, da li oni nešto preporučuju. Ako nemam više ništa, ako sam sve odgledao, onda krenem sam da bunarim. I onda mi treba vremena, nema šanse da te uvati nešto što... Recimo, Danci i uopšte Skandinavci imaju... Mislim da su oni izašli iz nekog paketa potpuno usamljeno. Oni krstare da sve što prave... Sad sam gledao seriju koja se zove Borgen. Mislim da se to zove... Mislim da je Borgen u stvari nešto što je njihova zgrada gde je vlada. Serija je politička. Znaš za hrvatsku seriju novine? Čuo sam. Hrvatska serija novine ima 3 sezone... To je ono, današnja, slika današnjice što se tiče političara i medija. Jest, odlična je. I ovde je takođe tako. Znači, imaš političare, imaš medije. I kako je to ovako? Da. I imaš, znači, imaš tu elitu koja funkcioniše, kako funkcioniše, novinari koji jure bukvalno samo da bude bombastično. I to je jezivo. Mislim, da. Ja nit čitam novine, nit gledam TV. Ja pojma nemam, mislim, ne može čovjek baš tako uvek. Ali ja samo malo pogledam te headlinere, naslove. Aha, okej, važno mi je samo da znam kud danas može ide autobus. Obzirom da imamo dešavanje. Uvijek imamo dešavanje. Imamo i ovaj film Nightcrawler sa ovim Jake Gyllenhaalom, gde on namjerno pravi neke scene da bi, kao sociopata, novinar, jest. Da bi on pisao o tome. Stvarno dobar film. Stvarno dobar film. Što pokazuje odlično stanje u da kažem, u svakom društvu, tako da... I video sam, skoro si postavio onaj moment da kao sada veliki režiseri svi prave filmove od jedan put u 23. godini, da li je Scorsese, da li je Villeneuve. Da. Da li je, dobro, Villeneuve pravi tu Dinu kao drugi deo. Ali ima sad od jedan Anderson. Put pa, Scorsese, je li tako, Wes Anderson. Ne mogu tu estetiku Wes Andersona, nekako mi je teško. Zanimljuju ja sam, su mi njegovi lutkarski crteni film. Ja sam to sve pogledao, ali nekako me ostavlja ravnodušnim, valjda zato što nema, ne mogu zašto da se uhvatim. Ja volim emociju pre svega. Da. Pa ako toga nema, onda mi je malo hladno, znaš. Pa da, nisam ni ja neki fan njegov, eto. Znači, to da kažem. Kad je film takav da ti ostavi utisak da ti posle 5 dana jeste, sve, ali... on je bukvalno kao geometrija neka. Da. Znači, meni je to sve super, ali mislim, Hitchcock je geometrija, ali on ima taj suspens koji evo i dan danas je neprevaziđen. Mislim, neprevaziđen. I ima mnogo ljudi koji rade možda čak i bolje danas, ali to danas kad pogledam, bilo koji njegov film, meni je onako, baš mi je to gotivno. Pa... Dobra muzika, eto, dobra muzika u psihu. Da. Odlično. Jeste. Pa evo sad razmišljam isto,
eto koliko su imali utjecaj Beatlesi u to vrijeme, malo je čudno ono, u nekim filmovima da recimo ono pogodi ko dolazi na večeru da spominju Beatlese u tom filmu, a to Beše je Spencer Kevin, Spencer Tracy i ova Catherine Hepburn. Jeste. I Sidney Poitier. Mhm. Ali je zanimljivo što ono nekako film deluje staro, kao da je film iz ono mislim on jeste 67. Da, da. To je ja mislim u stvari jeste iz hollywoodske stare ere, to je možda posljednji film, pošto tad počinje već Bonnie i Clyde, tu počinje novi Hollywood, a završava se stari. Znači tako, eto, tim filmom se završava, a oni spominju Beatlesa, onda je čudno. To je moderno i danas Beatles i opet ovaj film je ono kao iz tog starog perioda. Pazi, onda kao... postoji to nešto, sad je to kao, da li je to teorije zavere ili nije, ali ja mislim da je najkvalitetnija muzika nastala od negde 65. pa se završila sa 75. ali ne samo muzika, nego i filmovi. I čini mi se da je tada umetnost bila podignuta na bukvalno pijedestal. Mislim da je da su 65. mislim da su ima, ne, sve je okej, okay, naravno, nego samo govorimo o toj dekadi, to je nešto vrlo specifično. Mm-hmm. Imamo Beach Boys-e koji su napravili Pet Sounds, pa su se onda Beatlesi zaigrali 66. imali Revolver, pa onda on napravio onaj njegov večiti hit Good Vibration i onda oni napravili Sgt. Pepper. Pa je onda on posle napravio Smile. Oni su, vidiš tako, samo su malo skakali jedni preko drugih. I to je fantastično kako to utiče jedno na drugo. I bukvalno kad gledaš stare filmove, tu nema prevare. Dakle, nikad neće da naprave film da podilaze nekom ukusu, nego je sve bilo u fazonu možeš nešto da naučiš od ovoga. Ja sad upravo čitam knjigu Easy Riders, Raging Bull. To je ta era od 67. do 80. Je li to novi Hollywood? Tako je. Da. I završava se sa razjarenim bikom. A i Red, od Warrena, kako je rekla Lena, da se izgovara, nije biti, nego da grešimo kad govorimo Warren biti, nego nije bajti, tako nešto je. Nije ni biti. Dobro, Warrena... mi kažemo Warren biti. Da, da. I Red je dobar film. Da, to je, jer ja sam čitao u toj knjizi je dosta, to je početak tih, da kažem, režisera, početak njihovih karijera, Coppola, Friedkin, onda Spielberg malo kasnije, Scorsese, Lucas, svi su počinili u to neko vreme i svi su bili onako, nisu znali uopšte gde će ih to dovesti. Scorsese je došao kao iz New Yorka u Los Angeles i rekao je, ma vraćam se ja kao u New York, ništa od toga, kao ne znam šta, međutim onda kad je krenulo, baš za Spielbergova Ralje ili Ajkula, kako ko mm-hmm. će prevede. Piše u knjizi Ajkula, mada je meni logičnije Ralje da se prevede, pošto to je originalni prevod, mislim, čeljusti ili... Ralje, to bi bio kao neki hrvatski naziv. Pa da, da, ali... Jobs. Čeljusti. Da, da, jednostavno čeljusti, možda, da, da, da. Eto, tako. Ja sam... Jer mislim da nije... Čak su i kod nas prevodili Ralje, pa sam zato rekao. Jesu, jesu, ali to je bilo u duhu srpsko-hrvatskog jezika. Da, da, da. Znaš, kao Ralje, to je okej, okay, svi znamo šta su Ralje. Da, nego da. Kažem, mi danas nikad nećemo reći da je Ajkula to kao ima Ralje, nego ima čeljuste, evo, lepo si rekao. Ali to je isto, mislim... To je recimo bio 75. i tu je on nije znao uopšte, ono, kad su pravili taj film, mislio da će biti katastrofa, jer nije Ajkula izgledala prirodna. Mi smo čak imali tu priliku i da vidimo Ajkulu, ja sam bio u Universal studiju i vidio sam tu Ajkulu kako izgleda mehanički, mislim... Da, pa da, to je interesantno, to ima negde, to sam ja vidio, možda baš kako se pravio taj film, da. Unutra je bilo ono sve mehanika kako se pokreće. Tu je montažaško odradila opasan posao. Ja moram da ti kažem, ja sam Ajkulu gledao, mislim da sam bio prvi razred osnovne škole. Ja znam da sam ono se pojavljivo kod Kevića Ćaleta, ja ne moram s vama da spavam. Meni je to bilo strašno, stvarno. Da, da. A najstrašniji film mi je bio Egzorcis, Istarivač đavola. I dan danas mi je to najstrašniji film. I ta atmosfera koja je napravljena tu bez i malo slasha, znaš. Da, da. Nego jednostavno je to ta atmosfera. Pre toga i Rozmarina beba. Da, da. Molim, a to su ti početci... Pa i Stanar posle. Tako je. Jezivo. A to su ti početci tog novog Hollywooda, baš upravo to Rozmarina beba i to. To su neke teme kojima se nisu bavili ovi ranije u starom Hollywoodu da. I onda to je postalo... I glumice više nisu bile tako prefinjene i slatke, nego se dešavalo da bude i Faye Dunaway Diana Keaton i mislim tako... Pojavilo se neke nove glumice i Jack se pojavio... Mislim, tako da, koji su jedan od najvećih... Pa da, da, ali kažem, kada ljudi hoće da malo isprate sve to pre nego što krenu da gledaju novi Hollywood, treba da gledaju stari. Da, da. Jer svako. Tu je... To je bila tema prošlog podcasta. Jer, znaš kako, američki film, koliko god ga ljudi ne voleli, je komunikativan. Yes. Ja stvarno, ja moram da priznam, ja sam...
od svih tih velikih režisera, zaista Tarkovskog nisam mogao nikako... Znači, mislim su to prevashodno bioskopski filmovi. Ja kad ga gledam kod kuće, ja sam bukvalno uspavan. Znači, naš scene traju. On zna zašto je pustio da scena traje i da dok on hoda i odlazi tamo daleko, to 15 minuta. Čovječe, kako da se ne uspavam? Mislim, u fotelji sam. Da. A kada si ovaj, u bioskopu, to ne može da se desi. Ne može ono da se ide u WC. Može, ali mislim, hoću kažem. Tamo je platno i to je to. Zaista neki filmovi ne mogu drugačije da se gledaju. Evo sad u posljednje vreme sam gledao filmove Terry Gilliama, ovaj, Kralj ribara sam pogledao. Nisam, mislim, Kralj ranije ribara. Nisam gledao to, je sad skorije vreme, odličan film stvarno. Ono, i počinje I Got the Power sa tom numerom, a opet kao radnja je nešto isto... Mislim, ok, ovo je kao radi, kao radijski vojitelj, ali nekako radnja uopšte nema veze sa tim i onda je isto malo pa, čudno. Terry Gilliam je, da, uvečena. Čudak, naravno, čuveni Pajtonovac, ali ja volim više Kralj ribara nego 12 majmuna. Iako je 12 majmuna odličan, ali, ali nekako mi je ta... Teško to... je, pa i Brazil je fantastičan, mislim. Brazil je poseban. Brazil je isto kao neko snoviđenje, onako, totalno ludilo. Da, Što bi rekao, jedan moj drugar, kad je Barcelona bila u fudbalu najbolja, kaže, to je punk od fudbala. Ne. E, tako i meni Brazil punk od filma. Mislim, to je toliko sve nenormalno, ne možeš da povežeš ono dve, ali opet si zakucan, onako i gledaš. Pa znam da je, kad je pravio 12 majmuna, da je oduzeo Brad Pittu cigarete, da bi ovaj bio nervozan, onako, kaže, nema potrebe da se on priprema, kaže, nego ću ja njemu da oduzmem ovo i kao ne možeš. I on kao, ne, kao ne možeš i onda on bio onako nervozan i to je jedna od boljih Brad Pittovih uloga, možda i najbolja. I Bruce Willis isto, jedno od, njemu je stavio čitav spisak njegovih klišeja. Kako glumi sa očima, ovaj, neke face što on pravi, i to mu je rekao, ovo ne smeš u filmu, da ovaj... I on je rekao, okej, okay, prihvatio je da za džabe, recimo, ovaj, glumi u tom filmu, da ima naravno procenat od filma, jer je toliko verovao ovaj, u Terija, u njegovu genijalnost, da ovaj... Pa jeste, da, to je, mislim, čudna je ta skupina ljudi, taj Python, mislim, meni je to... E, evo, odlično, kako sam ja to povezao. Znači, sve što je vezano za humor, ja pamtim Muppet Show. Muppet Show je bila onaj emisija s lutkama, kad sam ja bio super klinac, ono, baš mali, i posadite ispred TV-a i ti gledaš, i meni je tu bilo mnogo toga smešnog. Ne znam zašto, ali mi je bilo smešno. Kada je 83. četvrte bio neki sarajevski noćni program, pustili su Pajtone, prvi put u životu sam čuo i video. Video sam skeč u nekom restoranu gde se gost žali da mu je viljuška prljava i to ode naravno predaleko, oni se tu nešto potuku, nije ni važno. Mislim, ja sam to ovako gleda otvorenih usta. Znači, šta je ovo? I onda vremenom sam shvatio da je Jim Henson, koji je napravio Muppet Show, bio apsolutni zaljubljenik u Pajtone. A postoji onaj ruski književnik Daniel Harms. Ono, da, slučaj Daniel Harms. Slučajeve, da. Totalni nadrealizam, da. Koji opet ima nešto svoje. On je to tako pisao da ga Rusi, oni KGB, već u ono vreme su svi nestajali i on je na kraju nestao. Ali ovaj, on je tako pisao da to u stvari, kad ne razmišljaš o politici, to izgleda totalno ludilo. Kao cirkus neki. Ne. Tako da sam ja imao osjećaj da su Pajtoni čitali Harmsa, možda nisu, ali je to meni to. I takođe Buñuel u svojim filmovima ima to sve nešto nadrealno. I onda to tako kad povežeš te sličice, zašto mi se, moj ukus je takav da to sad u stvari, kažem da, to je očigledno nekakav nadrealizam. I u muzici, kada imaš nešto što je neočekivano, evo ova majica, malo prepričam sa tvojim Ćaletom, ona, pazi, ova ploča je iz 80. godine, danas kad to pustiš, to je bukvalno futuristika. Kao i od Pink Floyda Dark Side of the Moon. Jest. Ja sam pravio neku listu, da je kao Future is Now, sa sve stvarima iz 70. godina, gde ljudi nešto komentarišu kao, brate, zakasnio si. Ja kažem, brate, nisam. Ne znam šta je danas futurizam uopšte u muzici. Pa mislim. I Fellini je 8.5 isto je onako ko neko snoviđenje film. Ono, on isto ima Fellini ima divne filmove, da. Da. I taj film je meni onako ispred svog vremena dosta. Ovaj, da, i što se tiče tih futurističkih momenata, baš sad razmišljam koji su to filmovi koji, recimo baš eto Blade Runner, pa onda jedan od boljih onako filmova naučno fantastike mi je Gattaca. Sa Ethan Hawke-om i Umom Thurman. Gde su kao nešto smuvali. Da, posle su bili muž i žena, da, više nisu. A jesi čitao knjigu od Ethan Hawke-a, sad ovo nešto malo ovaj, ne mogu sad da se setim da li je nešto svetlo, nije ni važno. Geopoetika izbacila knjigu gde on piše, to je knjiga od pre 2-3 godine.
gde on piše kao, ne pominje tačno nikoga imenom i prezimenom, ali nekako bavi se nekom predstavom koju treba da snimi i negde na Broadwayu. Vrlo, vrlo interesantno. On super piše. Mislim da ima neke knjige pre toga, to su mi rekli, ali ovo je genijalno, stvarno, ono, za preporuku, da. Možda će biti on i scenarista još pored svega, mislim. Ono, ima neki film da je glumio nekog sveštenika, jesi to gledao? Ne, nisam, ali mislim da znam. Misliš da znam? To sam isto skoro gledao. Neki manji film, poznati je režiser iz vremena Novog Hollywooda, ja sam sad zaboravio kako se zove, ali dobro, nema veze. Odličan film, da. To je isto za preporuku. Teo sam da kažem, da, baš i to, te rane 80-te, recimo, su smatrali u Hollywoodu kao dekadentne, da tu nije bilo nekih filmova, sem bilo jednom u Americi, 84. koji je izašao, i eto, već spomenuti tri puta Blade Runner 82. ali recimo Red 80. I onda nekako su više filmove snimali kao van Amerike, kao ono, Moja Afrika ili ne znam šta, i ti filmovi su ono, kao nagrađivani, koji su bili van, jer kao da je tu bio neki zastoj ideja, muzika je bila drugačija i odlična, ali filmovi su nekako stagnirali u tom periodu, izuzev Terry Gilliama i još nekih bio, par... Ima neki, ne znam da si to iščeprko, ima neki koji se zove Alejandro Hodorovski. On da. Je i pisac, da. Ali... Je pa njegove i... Dina trebala da bude. Jer jeste. Na kraju je režirao David Lynch. Ali ne, ja sam gledao neki film na festu 90. godine. Meni je to, jebate, stvarno... Možda ova Sveta planina. Ne, nije. Sveta planina 70-ih. A ovo su neke rane 90-te. Znam da sam nervirao da je rekao... On je tada... Sveta krv se zove film. Tako se zove film. Ali to ne znam kako ljudi... To ne znam kako ljudi danas mogu da odgledaju, da isprate. Znaš, teško je te filmove koji nemaju... imaju jednu onu liniju, pa te to vodi kao na neku priču da se završi sve kako treba. Kako je počelo da se tako i završi, nego je to su kao neka snoviđenja. Ja ne znam kako drugačije da upotrebim. Pa on je teo Dinu da radi, ima film čitav o tome, dokumentarac. Aha. Ja sam tu i upoznat o njegovom radu. On je radio prvo neki lutkarski film, isto mnogo bolesno izgleda, i a, mnogo bolesno. Je ispred svog vremena. Da. I teo je u tom filmu se pojavi i Salvador Dali i ne znam šta, on je teo tu napravi i na kraju je rekao šta mi vredi sve što sam zaradio u životu kad nisam osnovnu ideju kao iskurivit. To je trebalo da puca, to je trebalo da bude kao vrhunac, međutim da. Nije uspio. Mislim, hoću da kažem da ima, dakle, ima tih ljudi koji vredno rade, ali nekako nisu u žiži. Da. I sad kako doći do njih? Mislim, imamo ono primjera kako je ovaj lik Roberto Rodriguez od filma koji je $8,000 uloženo, zaradio petoduplo, ne znam već koje su cifre u pitanju, pa ga posle Tarantino implementirao da. U neke svoje radove i pa, tako. To je najbolji primjer po Besnili Max, koji je uloženo, ne znamo, najmanje... To je strip crtač, Arthur Miller, kako se zove on? Pa ne znam da li je bio strip pre toga, ali znam sa ovim... Ne, mislim da je taj lik koji je režirao, da je on sad nešto bavi stripom. Nisam siguran, ali on ima neke veze sa Sin City-em, ili ne? Moguće. Zato nisam siguran. Dobro. Moguće. Jeste Arthur Miller, da, mislim, Sin City. Meni se Sin City prvi deo jako svidio, mislim, tako da... To je, vidiš, to je recimo onako iskorak bio. Da. Meni je to isto dobar film. Ali recimo po Besnili Max, to sam teo da kažem, uloženo je nešto smešno. Ja mislim da je Mel Gibson imao 16 rečenica, bukvalno, doslovno toliko da kaže i niko nije ni verovao da će to nešto... Znaš ti kako je to bilo u ono vreme? Ja ne znam da li je to 80. godina. Ja taj film nisam gledao u bioskopu. Ne znam da kako prošišao je pored mene. Ja sam to naknadno odgledao kao ono mladić, da kažem, i stopao mi se. A verujem da sam ga odgledao kao klinac da bi mi još bio, još bolje bio. A eto, tu imamo, u drugom delu ili u trećem, Tina Turner u... Pa, Tina Turner se pojavljaju, da, u Mad Maxu mislim da je 3. Da. Da. To, ali to je već taj neki Hollywood koji već se meni nije, manje... Ali teo sam na Tinu sad, pošto nas je napustila, ona je stvarno, možemo da kažemo, bila možda i najveća ženska rock zvezda, ono, malte ne svih vremena. Ono, ja stvarno, mislim, ja Tinu znam po... Mislim, po mnogim stvarima, ali hoću da kažem, kad sam odgledao taj film What's Love Got to Do With It, mislim da je Angela Bassett dobila. Nekako mi se to onda dojmilo da uzmem malo da to ispratim. I taj deo koji ona imala sa Ikom Turnerom je potpuno drugačiji od onoga što je ona radila posle u 80-ima u MTV eri. A ja tu MTV eru nekako nisam to nešto...
nekako mi je to bilo previše mekano, znaš, za moju. Ali je nevjerovatno bilo za nju da je ona u 45. godini uspjela da ostvari solo karijeru. Niko nije mogao da veruje da će žena u 45. godina da ali vidiš ti kakav je ona život imala. To je mislim, suludo. Suludo je bilo, znači, maltretirao je muž, ono, baš je bilo... Pa sa decom problem. Jezivo. Sinovi su, jedan je umro sad pred kraj njenog života, a ovaj, a drugi je izvršio samoubistvo. Ali je fascinantna energija. Definitivno, kad kažeš Tina Turner... Ta energija... Inače, ja sam počeo da radim u Interconti u 90. I Tina Turner je tad gostovala u Beogradu, čini mi se na... jeste u Zemunu. I sećam se da sam, pošto sam bio onaj noćni portir, pa sam nosio stvari... I ovaj, ali nije bila, nisam je video, nego je bio neko ko je iz njenog menadžmenta i sećam se da je bilo sa tim stvarima kao kšišba, evo izvoli. I to pamtim kao jedan od prvih, imam jednu, strašno volim te smešne situacije na mom poslu kad ja uspem da ovaj, sa ljudima koji su iz sveta muzike dođu, tako. I sećam se da je gostao tvoj ćale će da znam, mislim da je bio Blood, Sweat and Tears. Su bili negde 90. godina i ovaj, oni su došli kao na check-in, ja sam rekao Earth, Wind and Fire. I čovjek se uhvatio za glavu, kao ne, nikako to ne smete da im kažete. Znaš, dva dijametralno suprotna benda, ali ne. Sa sličnim nazivom. Ne. Tako da je to bila fora. Mato, mnogo ti hvala na ovom razgovoru, uživao sam. I ja sam uživao, nisam osetio da je vreme prošlo, a ima više od sat, ili tako? Pa da ovo može i da se skrati, gde smo dosadni. Tako da, samo nismo spomenuli ovo za obrade, to smo pričali pre, ovaj, ko je ono koga tužio, ovaj, a da je isto obradio pesmu, ovaj, rekli smo, on je obradio pesmu, pa je tužio što su uzeli tu njegovu obradu. A da, to je fenomenalna fora, ima, dakle, taj lik na YouTube, zove se Rick Beato, on ima puno spotova vezano za muziku, i napravio jedan kratak video od 10 minuta da je uzeo gitaru i svirao, dakle, Hollis, Air I Breathe, pa je onda... Iz tog izašla pesma Creep od Radioheada, pa je odatle izašla Lana Del Rey, ne znam kako se zove ta pesma. I on je bukvalno sve tri pesme svirao kao jednu. I onda je pričao o tome, pogledajte, ovo su ovi akordi koji se koriste u refrenu. I ja svaki refren mogu da pevam na to. Da bukvalno završim jedan refren, počnem drugi refren i završim sa trećim refrenom. Sve tri pesme su generalno različite, ali je on tu i on kaže, i koja je poenta ovoga? Hollis su tužili... Radiohead su tužili Lanu Del Rey. Lana Del Rey se zaustavila i rekla, ok. Mislim. Super. Hvala ti mnogo, uživao sam stvarno. Nema na čemu, hvala tebi još jednom. Gledamo se nadalje.